principu radovi u Prvomajskom cvetu, ono što jeste bilo planirano projektima, jeste završeno i to je zaista bilo u kontinuitetu više projekata je realizovano, pored onih proširenja koje smo imali pre nekoliko godina i dogradnje radnih soba. Sada smo imali proširenje radnih soba i imali smo rad na fasadi, rad na stolari i sređivanju atriuma, što je u velikoj, velikoj meri uz podršku, dakle, bukvalno sva sredstva su ovog puta za ovaj projekat išla iz budžeta grada, oko 21 milion i praktično u velikoj meri su poboljšani uslovi za boravak dece, za rad sa decom, što i jeste bio cilj. Prostorije, pet prostorije je prošireno za čak 110 metara kvadratnih ukupno, tako da i samim ovim radom na, dakle, proširenju i radom na fasadi mi smo uspeli, eto, tako da obezbedimo i dodatni neki prostor preko ovog projekta. Naravno, sledi i ona druga faza, uređenje dvorišta vrtića Prvomajski cvet. U planu su još neki radovi. Uvek ima u vrtićima, uvek ima, verujte, posla. I zaista se u kontinuitetu radi na praktično ulaže se i radi se na poboljšanju uslova rada. Što se tiče, dakle, Prvomajskog cveta, ove godine, jedino ukoliko budemo imali priliku da konkurišemo, da se prijavimo na neki konkurs, zato što je zaista to uređenje dvorišta i taj projekat veoma skup, oko 30 miliona dinara, a takođe imamo i projektnu dokumentaciju za uređenje drugih dvorišta u ostalim vrtićima, jer mi praktično sada moramo da vodimo račun o svim vrtićima, o šest vrtića, tako da negde se i raspoređuju ta ulaganja iz godine u godinu, nekad je akcenat na jednom vrtiću, sledeće godine na nekom drugom malo više, tako da vidjet ćemo šta će od tih projekata za koje imamo urađenu projektnu dokumentaciju biti realizovano tokom ove godine. Za sada znam da će to biti sigurno, jer smo dobili sredstva za izgradnju ostave za pelet, s obzirom da smo prešli tako u vrtiću Srvenka pa na grejanje na pelet, što je takođe izuzetno značajno, dakle nema više grejanja na lož ulje, praktično ni u jednom vrtiću i zaista već smo zabeležili uštedu za ovaj period. Upravo smo to proveravali skoro sa šeficom računovodstva, tako da verujem na duže staze će se to zaista isplatiti. I to je izvesno da ćemo raditi ostavu za pelet, a svi ostali projekti, imamo za neke projekte projektnu dokumentaciju, za neke smo dobili sredstva iz budžeta grada za izradu nove projektne dokumentacije, jer smo već izašli sa nekim našim planovima za neke naše, za nove projekte, pa ćemo videti šta će od toga biti.